Dobar dan, ja sam Akiko. Danas ću spremiti džam od šibe. Običnu šibu presečem na pola i izvadim košticu. Stavim u šerpu. Dodam šećer, polovinu težine šibe i limun. Počnem kuhanje na najvišom temperaturom. Penu skidajte često. Nakon 30 minuta usitnim šibe blenderom i nastavim da skidam penu. Danas sam kuhala oko 50 minuta. Pošto se u Srbiji puno gaji šiba, najviše volim da kuham ovaj džam. Hvala na pažnji.